Dobro jutro. Ja sam Johnny, a vi dorošli na Johnny Vede YouTube kanal. Pa te astro, familija preboja, ćemo kod vas kako ste. Nadam se svi fini, da ste mi opušteni, da sve kosti pi topi, da mi uživate u životu. A draga moja familijo i dragi moji prijatelji, ja se izvinjavam zbog moje izuzetno neuredne kose. Sine moj, klasično žbunje na glavi. I ja se izvinjavam, ljudi moji, što mi je ovoliko velika glava. Jebi ga, šta da radim kad me tata napravi ovako glavatog. O bože. Drago moje familijo i dragi moji ljudi, ja sam ustao pre 15,5 sekundi i prva ideja za klip i za kontent je bila da napravim najjači mogući balkanski icon tim u istoriji KFC-a. Tako da obožno bacite like, jer sam danas potrošio brdo para na ovaj tim, tako da baci like i sve vas volim. Brate, koliko sam ja ružan. I evo, dragi moji ljudi, u KFC24 Mobile, najjaču igricu u svemiru, draga moja familijo i dragi moji prijatelji, dobrodošli na moj treći akaunt u čuvenom serijalu Kako lako s Johnny-om na trećem akauntu napraviti najjači mogući balkanski icon team u istoriji KFC-a. A koji video pređe 1000 lajkova, nastavljam, ljudi, sa balkanskim ikona, pravimo još luđi, još jači sklad od ovoga, bit će zanimljivo, bit će preveselo, tako da obavezno baci like. Molim te, baci like, jer sam ja na ovaj tim potrošio brda coinsa. Žao mi coinsa koje sam dao, ali sastavio sam tim IQ 500, sine moj, ni Einstein ne bi, ni Mourinho, ni Einstein, ni Guardiola zajedno ne bi mogli da sastavio ovaj squad koji sam ja sastavio danas, znači balkanski squad koji ste vi ikada vidjeli, tako da opet dobacite like, mi ćemo odmah, znači odmah počinjemo jako. Odmah počnemo na pozici golmana. Na pozici golmana najjači balkanski golman, trenutno balkanska ikonetina, jedan jedini motherfucking Jan Oblak, jedan od najboljih golmana u posljednjoj deceniji. Ako mene pitaš, jedan od najboljih balkanskih golmana, strašan je, visok je, opasan je, najjači golman ikada i prosto ga volim i obožavam. I nisam mu dao skillove, tako da ću sada mu dam skillove. Evo mu skillovi, bratina moja, ljubi ga, brat, kakav golman. Gledaj mu ocjene, gledaj tu prelepu statistiku, gledaj to savršenje od golmana, sine moj. Pa pored ovoga ne može ništa da prođe. Jan Oblak je čisti zid na golu, znači bukvalno fantazija od golmana. Kakvog golmana, sine moj, imamo? Već vidiš da je ovaj sklad dobar. Već vidiš kad imaš 91 Oblaka na golu, već vidiš kakve su ovo ikone, brate. Već vidiš kakvi su ovi Balkanci. Što sam si ovako, sine moj, napalio? Ja stvarno nisam normalan. O bože me začuvaj. Što se tiče štopera, pazi sad ovo, pazi sad ovo. Na pozici prvog, na pozici ovog centralnog štopera dolazi ona prava ikonetina, prava balkanska ikonetina, jedan od najjačih štopera u istoriji fudbala. Čovjek je u prajmu, znači sve živo radio, nije mogao mu niko ništa, znači sad da igra protiv Mbappea, Haalanda ili nekog, brate, ne bi mogli da ga prođu. Nisu kao ovi današnji štoperi, kao Harry Maguire i ovi šuplji štoperi u Pamekano i slično. Ovo je bio pravi štoper, pravi onaj sidraš, nikomu ništa nije mogao, jedan jedini ikonetina, mada fucking Vidić, pogledaj ovu savršenu 93 karticu, ni njemu nisam dao skillse. Daću mu defender skillse, defender, i da bude odbrameni zid, da bude onako na maks, da bude strašan, sine, gleda gledaj kakva štoperčina, 108 sad defendera ima, previše strašan, znači bolesna, bolesna kartica. Mogu sam da kupim i onu njegovu novogodišnju karticu, ali prosto ova njegova 93 kartica je bila 15 miliona i što da ne kupim tu karticu. Bolesni, bolesni Ajkon Vidić. Što se tiče drugog centralnog beka, na pozici drugog centralnog beka, draga moja familija i dragi moji prijatelji, budućnost, budućnost našeg balkanskog fudbala, jedan jedini Guardiol, najbolji mladi štoper na svetu, ako mene pitaš, savršena kartica, ni njemu nisam dao skillse, ne znam zašto, i njemu ćemo da damo defender skillse, GG. Kako je bolestan je, gledaj mu kartice, ima 80 pace-a, ima i defendera i fizike, strašna kartica, strašan je igrač, dobar je, sine moj, ima još da napreduje, bolest. Ma Guardiola je bolest, brate, ja jako ga poštujem, jako ga volim i bukvalno želim što duže da ostane u City i da postane što veći štoper. Kakav štoperski duo, Guardiol i Vidić. A pazi trećeg štopera. Treći štoper mi se iskreno ne sviđa i nije da ga nešto volim. Gudelj, na trećeg štopera dolazi balkanska ikona Gudelj.
iskreno za Gudelja i nemam nešto, neko posebno mišljenje, meni je Gudelj totalno sranje, ne volim ga ovako, ali ima bolesnu karticu i trenutno nema bolje kartice od njega na štopera, za trećeg štopera, bukvalno ne postoji bolja kartica, pogledaj koliko je savršena, savršena je, lepa je kartica, ljudi, u ovom balkanskom skuodu sam samo stavljao najjače moguće balkanski igrače, znači nisam gledao da li je neko iz Srbije i Slovenije i tamo vamo, ali potrudio sam se da bude i par igrača iz Slovenije, i par igrača iz Bosne, i par igrača iz ono Srbije, Hrvatske, tako da svidjet će vam se ovaj skuad, ja se nadam da se sviđa odbrana, odbrana je savršena, perfekcija, ovo je prelepo, brate, i golman i odbrana, ja sam doktor, brate, ja kad sastavljam, ja onda sastavim tim, razumeš, brate, znači ono, što se tiče prvog sjema, na pojci prvog sjema, dolazi motherfucking SMS, savršeni, prelepi SMS, na pojci drugog sjema, dolazi motherfucking savršeni, prelepi Matić, bolje kartice, bolje balkanske kartice na ovim pozicijama nemaju, tako da, tu je motherfucking savršeni, gledaj ga. Prelepa, prelepa, brate, kartica, super kartica, SMS-a, 91 kartica, lepo izgleda, dosta toga je kvalitetno, tako da GG, on se uklapa u ekipu, bombonica, i tu je Matić, sine, ima da ruši sve živo s Matićem, sine, kakva kartica, prelepa kartica, nisam mu dao jedan skill, evo ti defender, evo ti sine defender, prelepi, prelepi, Matić, savršena kartica, savršeni vezni red, Matić i SMS, a ispred Matića SMS-a jedan savršeni genije, mađioničar s loptom, čovjek bukvalno, ako mene pitaš, možeš da igraš šta god hoćeš na terenu, njegova kreacija, njegova genijalnost je fenomenalna, ako mene pitaš, najbolji vezni igrač u istoriji fudbala i velika balkanska ikona, jedan jedini Luka Modrić, ovog čovjeka prosto obožavam i prosto volim, njegovo tim od Avik 92 kartica, savršena kartica, savršeni igrač, savršeno upad u ovaj moj squad builder, vidi kakav pas ima, 96 pas, on ima oči na leđima, čovječe, bre, ima i shooting i pay i sve, ima i dribbling, savršena, perfektna kartica, bolju karticu u životu nisam vidio. I pogledaj sredina, kakav trio fantastiko, SMS, Matić i Modrić, pa de ćeš bolje balkansku sredinu, bolji balkanski skuad, ja u životu nisam sastavio. Tako da ako želite nastavimo s balkanskim ikonama, da bude i druga epizoda, da ću baciti još luđe, jače kartice, obavezno bacite like, ako su ove kartice već nenormalno lude i nenormalno skupe. Što se tiče left mida, na poslije left mida dolazi motherfucking Kostić, nema bolje kartice na poslije left mida od Kostića, uzeo sam njegovu 90 karticu i ona izgleda jako dobro, jako mu je kvalitetna kartica, brz je, okretan je, opasan je, sviđa mi se mnogo njegova kartica, koristim ga bukvalno na skoro svim akauntima, ili je prejeftin i savršen je i volim ga prosto i mora da upadne u ove balkanske ikone. Što se tiče ljudi moji right mida, na poziciji right mida nemam ništa. Na poziciji right mida prosto ne postoji kvalitetan right mid. Jedino, ljudi moji, imamo Živkovića. Živković jedino nekako ono upada. Mislim, šta da radim, brate? Znači, Živković je ovde. Znači, jedino Živković može ovde da upadne. Ima dobru karticu, stvarno ima i pace, ima i dribbling, ima jako dobru karticu, ima i staminu, i skill moves, 4, tako da uopšte nije loše. Ne može niko drugi tu da upadne prosto, jer nema bolje kartica. Jedino mi ta pozicija right mida me nervira, ali šta da radim kad naši Balkanci nemamo ni niko kvalitetno na levog i desnog beka, tako da mora ovako da izgleda squad, tako da šta da radim, Živković je tu čisto ono radi reda. Moramo menjati Živković, nadam se da će doći neka bolja kartica na poziciji right mida, right wingera ili šta god. Što se tiče ljudi mojih strajkera, na strajkera imam dva strašna strajkera, tu je prvo Icon Šuker. Morao sam da stavim Icon Šukera zato što je on prava ikona i morao sam da stavim njegovu karticu. Hteo sam da kupim njegovu 92 karticu, nije mnogo skupa, ali prosto je nema na marketu, tako da uzeo sam 90 karticu i ova njegova 90 kartica uopšte nije loša. Bolest mu je kartica, šta ja lupam. Savršena mu kartica, stavit ćemo mu shooting. Shooting ćemo da mu stavimo. Bolestan je, strašan je, savršen. Ima 100 shooting sad. Prelepa kartica, bože kako je dobar. Davor Šuker, kakva ikonetina, čovječe. I ako mene pitaš, jedno od najvećih ikona ikada. Jedan jedini, motherfucking Džeko. Bez Džeka ovo ne može da prođe. Džeko, kakav doktor. Kakva kartica, koliko je bolestan ovaj Džeko, to je strašno. I njemu ćemo stavimo shooting. Savršeni Džeko, gledaj mu kartice, ja prosto ovog čovjeka obožavam.
i on je prava ona balkanska ikona i bukvalno sad ono pred kraj karijere je i ja bi volio da vidim njegovu ikonsku karticu. Šta da kažem za Džeku, da ga volim, da ga obožavam i ovo je moj balkanski skvot, pišite u komentarima kako vam se sviđa. Da li ste vidjeli ikad jače balkanske ikone? Za još balkanskih ikona, like, jer će biti jače, luđe i kvalitetnije, tako da, hvala vam što gledate, ovaj moj kvalitetno jadan kontent, šalim se, ne, meni je ovo savršeno, meni je ova ekipa bomba, brate, ovo meni gori sine, koliko je dobar skvad, gori, brate, bolest, tako da, obavezno ljudi podržite ovaj klip lajkom i sve vas volim i poštujem, idemo sad na jednu utakmicu da probamo ovaj savršeni balkanski skvad, ovo je savršeno, čoveče, razumeš? Pišite u komentarima, oceniti onda 10 ovaj savršeni squad i idemo ljudi, idemo jako. Draga moja familija i dragi moji ljudi, da se odigra jedan ozbiljan meč. Uzeo sam da igram onaj PvP turnir, još jel head to head na trećem akauntu još nisam igrao, tako da ubacio me se jako dobrim protivnikom. Taman je ovo jako dobra šansa da pokažem ovaj moj balkanski hvadi, da vidimo kakva je ovo ekipa i realno ovaj tim izgleda jako dobro. Pišite vi u komentarima šta vi mislite, da li ovaj tim bolestan, realno i ovaj čovjek ima bolestnu ekipu. Ja jedino što ne znam da igram s trojicom nazad, to će možda biti mali problem, ali nema veze, imam bolestan squad, imam jako kvalitetnu ekipu, pre brutalan squad, znači pre brutalan balkanski squad, tako da GG za ovu ekipu, GG za ovaj tim. Matiću, ne smeš ovako da gubiš loptu, sire moj, tu je SMS, Kostić će probiti malo sutra, vrati se nazad SMS, molim te, moramo da igramo odbranu, sine, znači bravo SMS, Gvardiol, bravo, smirije, Kostić ubaci u sredinu, ne, pa je li moguće da sam ovoliko kriminalan, da su ovako lopte kriminalne, bravo, polako, smirije SMS, polako, brate, polako, treba vezati akciju, dobra akcija, Kostić, brži je Kostić, samo lepo da ubaci, dole Šuker, jel ovo bio Šuker, ovo bio Modrić, ja se izvinjavam. Dobro, Modrić igra glavom, ja sam mislio da je Šuker ili neko. Ali dobro, Modrić igra fenomenalno glavom, iskreno. Drži ga Modriću, molim te, prošao mu je, nije smeo da mu prođe. Lepo, tu Matić, lepo, Gvardiol, Kostić, lepo se smiruje lopta, Kostić, Gvardiol, Šuker, lepo smiruje tamo u sredinu za Modrića. Modrić lepo smiruje loptu, lopta se spušta dole, lopta kod Gudelja, Gudelj spušta u sredinu, lopta kod SMS-a, SMS, lepo teče ova akcija, lopta kod Modrića, Modrić, prelepa lopta Modrića na Džeku, Džeko će probati odavde, Jackson, kakva golčina Jacksona, prelepa saradnja Modrića i Jacksona, kakav je to tandem, kakve su to ikone, brate, kako je ovo bilo lepo. Kakva završnica, kakav gol, bukvalno prelepo, prelepih 1-0, prelepi squad, prelepa ekipa, Modrić tamo napada, ima sad protivnik je krenuo u napad, lepo SMS tamo zaustavlja napad, lepo tamo Šuker se trudi dodati odbranu lopte tamo kod Gurdelja, probit će me, ovo nije uopšte dobro, probio me lik, primit ću ga, neću, Oblak, kako je odbranio ovaj Oblak, skida i drugu loptu, kako je sve odbranio, vrati na Oblak, je, ali me izvuku sad, sine, skoči, bravo, ne daj Gudelj, bravo Oblak, ti doktore, ali mogu si ovo da uhvatiš, nije bio jak šut, ali nema veze, bravo Oblak, sine, izvuku me čovjek sad dva puta, brate, kaki izgovana, jebi ga, sad nije moko. Primili smo najgluplji mogući gol i to od ovog volera, brate. Moguće ovo, što mi ovo radite, brate? Zašto mi ovo radite? Nema veze, u redu. Idemo dalje. Jače, brže, bolje, što se kaže. Idemo, možemo mi to. Možemo da damo još koji gol. Imamo Džeku napad, imamo jako dobar skuad. Trebao sam realno i klupo. Nekog sam trebao da kupim za klupo, ali nema veze. Lopta je tamo kod Modrića. Modrić, lopta je kod Matića. Matić, Modrić. Lopta je kod SMS-a, Kostić lep prijem lopte, spušta se lopta u sredina, dobra lopta, Modrić je odmah da proigra, kakva lopta Modrića, lopta je tamo kod SMS-a, SMS, čekaće Kostića, Kostić, SMS, ide dobar centar, šut, unutra je neko, Džeko je ovo mogo da završi, ali nema veze, na kraju rezultat 1-1, nisam uopšte zadovoljan, bili smo bolji, bili smo kvalitetni, trebali smo realno još možda koji gol da damo, nismo trebali da primimo ovaj gol u završnici, ali eto, nema veze, nastavljamo dalje što se kaže, idemo bolje, bravo, vidi ga Šuker što je odmah loteo loptu, Šuker je borben, sine moj, daj Šuker, malo te vidim u napadu, nemoj tu da mi igraš odbrano, konstantno, lepo, je ovo provlačeno, vidi ovo kako lepa akcija.
lepo Modrić, Modrić lepo spušta za Kostića, Kostić unutra je Jackson, Jackson, kako je ovaj Jacko moćan, brate, kako je ovaj Jacko savršen, kako lepo lopta na Jacksona, vidi ovo, prelepa akcija, prelepa završnica, prelep go Jacksona, sve je bilo savršeno, kakva, Kostić i Jackson, kakav je to, kakva je to konekcija, čoveče, bre, nema tu zezancije. Drži ga dole, drži ga Šukir, molim te, ne smije da nam prođe tako, bravo vidit ću ti ljubavi moja, zato si ti štoper najbolji na svetu, ako mene neko pita, naš balkanski. Drži ga, molim te, drži ga, ne, vidit ću, brate, ne smije da ti prođe, čovječe, ovo, vidit ću, on njegova kartica je savršena, on njegova 93 kartica, ovo je toliko savršeno, drži ga dole, molim te, drži ga dole, drži ga, ne smije lik da nam prođe, ne, ne, ja ne znam da igram s trojicom, to je jedini problem, jedini moj problem, zašto ja ne mogu da se branim s trojicom, jer ja to jednostavno ne znam, brate, znači, mene je sad ovdje prošao na čistu glupost, to je lik ne zna da igra ovu igricu, ali ono, sad se radi, dešava se što se kaže, i sad sam i promukao, čovječe, bre, nemoj se, primili ga, što se kaže, bit će bolje jednog dana, opet kod Šukera. Lopta se spušta, lopta je kod Kostića, Kostić. Gudelj mi se ne sviđa, Gudelj će vjerojatno menjati, ne znam s kim, ali vidjet ćemo. Lopta se spušta u sredinu, prelepa akcija, da li može, dobro, palo je 4 gola, to mi se sviđa, ali da li možemo da dođemo do preokreta, do vođstva, ovo će biti zanimljivo, Modrić, Džeko je uzo loptu, Džeko, tjao, trebao sam da mu dodam, Šukir se otvaro, bio sam, čovječ, ja teo da šutne s Džekom, a sebičan je ovdje bio Džeko, mnogo sebičan Džeko. Džeko hoće hat-trick, u tome je problem. To jest ja hoću hat-trick zato što je šutno. Ovo možda bude opasno. Ovo zaista možda bude opasno. Gudelj, gde si ti? Izađi oblak, brani ovo. Ja ne mogu da verujem. Ovo je Gudelj očajan. Ovo Gudelja, brate, treba ono izbaciti iz igrice. Moguće da je lik ovako pobegao od njega. Gledaj, mjesto da ide na njega, on je otišao od njega. Koja je tu logika, meni nije jasno, oblak ovo nije mogu da odbrani, nemoćan je jedan na jedan, nema veze. 3-2 gubimo, totalni preokret protivnika, bukvalno smo imali igru, imali smo sve, ali eto, nije se desilo, šta je, naša lopta, dobre, ubacimo, ajde damo gol, sine moj, treba se dati gola. Ne, kako loša lopta, sad ću imati, sad da ih izbaci, kako je, bre, balkanski ikone u raspad sistema, čovječ. Smiri, dodaj, bravo, prelepa lopta, Vidića, prelepo, Kostić je tamo, Kostić trči u napad, Kostić je odlučio da smiri malo akciju, kako on nije prošlo, majke ti Šukere, si ti normalan, Šuker mi se ne sviđa, Šuker mi se ne sviđa i Gudelj, iskreno, ali nema veze, 3-2 smo izgubili, dobar je skvat, dobra ekipa, mi se vidimo u sljedećem klipu, hvala što ste gledali ovaj klip, ljubim vas sve, volim i poštujem, mamama.